Kad se porodio? Juče u 2.20. Znači, to je prvi Piroćanac ove godine? Prvi, ja mislim, jedini za sad, u 2017. Recite mi kako se zove? Kako će... Konstantin. A što je bilo u redu? Jeste, da. Što je okej. Okay. Je li prva beba ili? Meni prva, da. Prva. A tata da je? Tata. Jel dolazio? Jeste. Hmm? I sad će opet. Dobro. Tata, ja slavim. Tata Marko. Sve najbolje, ćao. Hvala, ćao. Hvala. A kako se vi zovete? Ivana Vešt. Sve je bilo u redu? Da, da, super. Ali bilo malo straha, nije bilo. Kažu, ima jedna koja čeka, to ste bili vi. I kada ste se baš porodili? U koliko sati? Aha. U 2.20. Po dan ili noć? A po dan. Da. Sve je bilo se okay. Volovi tokom noći, tek je 2.20. Sve je bilo okay? Da. Da.